dobrodošli u još jednu hroniku Beogradske nedelje mode koja se evo emituje na K1 televiziji. Moje ime je Milica Lešić i vodit ću vas kroz još jednu od zanimljivih revija sa programa najprestižnije modne manifestacije u regionu. Program 48. Farewell Fashion Weeka bliži se velikom finišu, pa je u tom maniru na nesvakidašnji način prikazana dugo očekivana kolekcija Martini Vesto by Boško kroz formu fashion partija u Promenada event centru, koja je bila mala da primi sve zainteresovane posetioce i modne eksperte. Vođen kreativnom slobodom i buntovničkim duhom, Boško Jakoljuvić je još jednom uspeo da iznedri jedinstvene i svakom pristupačne odevne komadi. Neka, pa samo da budeš tu dok nešto prije. Svakom svoje gdunja. Pa kad si najbolji, šta hoćeš? Dobro, večeras. Ne, uvek. Sve sam rekla što sam imala, pokloni se i počne. Lično sad sa strane kad sam gledao, sam nekako zadovoljan prvo time kako manekeni izgledaju u tome. Bilo je tu par odela koja su mogla da dođu drugi put, ali nema veze, te neke pantalone koje su sad tu nešto široke, pa sa ti cipelama, sa sakojima, pa kroz dresi ženi muškarci. Okej, ne znam koliko su me hvalili, ali nije ni bilo loše. Nešto dugo vremena nosiš, onda ti postane dosadno. I sad ja znam kad sam prvi put napravio te uske pantalone, malo kraće, skroz uz nogu, da su svi govorili kao ovako, to niko neće nositi. Sad mislim da je došlo vreme ovih širokih. Inspiracija. Čega nema, daj da pokušamo da razmišljamo o tome. Muzika se malo uvukla više u priču i interpretaciju, u filmovi. Manjeg putovanja, to je sad ono što me malo poremetilo, ali tako višak vremena gde si više kod kuće, ne ideš napolje i to je to. Kolorita, hrabrih kombinacija, nova kolekcija u potpunosti je opravdala titulu najbolje selekcije muških, ali i nekoliko predloga ženskih odela za svaku priliku. Publika je uživala u dinamičnoj prezentaciji, a obožavaoci Boškove kreativnosti dobili su adekvatnu dozu modnog dizajna, radosti i zadovoljstva. Reviji su prisustvovali i brojni VIP gosti, pa da čujemo šta su rekli Tijana Dapčević, Snežana Dakić, Dejan Milićević i Aleksandra Jeftanović.
jedino što izdvaja Martini Vesto, to su kvalitetni materijali i najbolji dizajner u Srbiji, Boška Kovljević. Ima dosta pantalona koje bi ja ponela, što ženskih, što muških. Jedno delo mi se mnogo dopalo, muško. Evo ga, čovek je sad prošao pored mene. Crno-belo delo sa nekim romboidima. Ima divnih, divne kolekcije. Boško je iz godine u godinu i sezone u sezonu sve bolji i bolji. Sad je najbolji. Martini Vesto se izdvaja po Bošku. Bez sve šale, zaista sa tim kolekcijama kojima je pečat dao Boško Jakovljević, Martini Vesto je postao stvarno jako in. Muško delo nije lako odabrati, zato što ponekad ume da izgleda uštogljeno, ali mislim da je Boško dao tu pravu meru, taj touch, što se kaže, opuštenosti. Tako da ti čak i u delu možeš da izgledaš ako sportski, casual, elegant. Šta, možda mi se najviše svidjelo ono kao bež kožno odelo. Možda i nije kožno, ali je tako neki onako mekan materijal. I dopao mi se onaj kožni komplet crni. Takođe, jako su zanimljive cipele. Martini Vesto je definitivno brend koji je uspeo da od za muškarca da napravi nešto u čemu ćete se osjećati posebno, jedinstveno, pogotovo kada Boško potpisuje liniju, jednu od linija Martini Vesta, onda definitivno znate da imate dobar komad odeće u kome ste posebni, u kome ste edgy, u kome ste dekadentni, u kome ste jednostavno toliko različiti od ostalih, a opet nije kako mali Perica zamišlja modu, kako mali Perica zamišlja stavim ovde štras, stavim ovde lanac, pa sam imitacija Lady Gaga. Ne. Ovo je prava umetnost i ovo je onako kako treba varijanta muškog odela da izgleda. Ko kaže da su namenjeni muškarcima? Pogledaj me. Ja se izvinjavam. Mislim, apsolutno... Boško ima tu crtu da izađe iz tog nekog klišeja muškog odela, a opet s druge strane žene mnogo vole, jer pazi, ja sam tako praktična osoba, ne moram da nosim tašnu za početak. Muško odela imaju gomilu džepova u kojoj možda staviš bukvalno sve što ti treba. Druga stvar, osjećam se ne manje ženstveno u svemu tome što nosim, a muškarci, znam ih, ozbiljnu količinu koji se kunu u njegova dela, tako da apsolutno promašaj ne postoji. Jao, onaj smoking, ono je smoking, odelo na kao neke tupnice, onda jedno odelo koje imam slično, moram da priznam, vole mi onako, samo rekao je, nosi ovo i to je fenomenalno, onako bordo crveno crni, ma ne znam, mislim, stvarno. I dopada mi se što je počeo da radi s kožom. Vrlo hrabro, s obzirom da znam da kožu ako propastiš jednom, to je ćao doviđenja. Znači tu, ako se desi, možeš slobodno da basiš. Tako da vrlo hrabro i zaista, ono, apsolutno nisam sumnjala, stvarno. Boško Jakovljević, po autentičnosti, hrabrosti, ekstravaganciji i želji da se bude potpuno drugačiji, naravno i hrabrosti koje će to sve da iznese. I po tome što žene mogu da nose ta odela, ja sam već jedno rezervisala za sebe. Apsolutno, dakle, slažem se sa Idom, unisex je ono što može da definiše ovu kolekciju. Znači, moje je ono na tupne, Boško, znači moje odelo na tupne, odelo na tupne bele patike, apsolutni trend za sezonu proleće leto 2022. Ja ću se odlučiti za ono na štrafte, tako da možemo nasve da kombinujemo tupne i štrafte. Boško mi već godinama obećava odelo, još od njega nisam došla. Ovo je jedinstvena prilika. Jesu van vremenska i unikatna, što je jako važno. Vidiš personality, znači ličnost, karakter, to ne može svako da nosi. Ni muškarac, ni žena. Apsolutno i neosporno hrabra za sve one ljude koji su dovoljno autentični da to umeju da iznesu na pravi način. I stvarno ono što odredim za Boška, ne zato što je on naš prijatelj, zato što ga
ga volimo više od 20 godina je što je izuzetno kreativan, smeo da kombinuje i da nametne svoj stav i svoj modni pravac kao ono što je apsolutno must have i što je prihvatljivo u svakom trenutku, što bi rekla i da taj trenutak vrlo uskoro se očekuje da postane i vanvremenski. Na reviji su posebnu pažnju izazvali specijalni gosti u ulozi manekena. Glumac Miloš Timotijević, mladi fotograf i influencer Dušan Petrović, kao i crnogorski reprezentativac u plivanju Boško Radulović, koji je nedavno radio i Boškovu reviju na crnogorskom Fashion Weeku. Da čujemo njihove utiske. Moram da kažem da je moje prvo odelo za malu maturu upravo bilo Boškovo iz Martini Vesta i nekako godinama je to neki dobar kroj i ono koje god da odelo obučem drugo, kada obučem ovo stvarno kažem Bože kao da je šiveno po meni, onako ima taj dobar kroj i to je nešto definitivno. Tako da moji utisci verovatno ću sutra moći da ti kažem to kako je bilo, ali su u svemu dobra zabava, stvarno dobra zabava. Nekako meni su jako draga zato što su baš tako malo neobična i imaju svoju neku čar i draž i prosto nekako se i mi modeli i sutra neko ko uzme ta odjela se osjećaju lagodno u njima i jako su udobne i prosto što je najbitnije. Jednostavno jedno veliko iskustvo, jedno veliko zadovoljstvo raditi za tako kreatore i jednostavno atmosfera ta koja se pravi u tom momentu je prvenstveno jako bitna i to je nešto što mene najviše i privlači u ovom poslu. Ovo je bila prava promocija atraktivne muške mode koju retko viđamo na našim pistama, a glavne karakteristike svakog odevnog komada sa potpisom Martini Vesto jeste da su izrađeni od materijala visokog kvaliteta i da ih karakteriše udobnost i atraktivan dizajn. U četvrtak nas očekuje izveštaj sa revije posvećene Mirjani Marić, legendarnoj kreatorki iz doba SFRJ koja je nedavno preminula i kojoj modni poslanici zajedno sa Beogradskom nedeljom mode žele da odaju priznanje za njenu sjajnu karijeru i bogato modno nasleđe koje ostaje iza nje. Takođe vam najavljujem i samo finale našeg druženja sa Fashion Weekom ovde na K1 televiziji u subotu 4. decembra, zapamtite, kada ćemo napraviti presek cele manifestacije sa atraktivnim gostima koji će biti uživo kod nas ovde u studiju. Pozdrav!